Ovaj put sam se jedva izvukao od policije, ali sam pobjegao. Pobjegao sam jako brzo. U stvari, mislim da me opet pogledala moja sretna zvezda. Da se nisam dobro sakrio, policajac bi me sigurno video i išao bi direktno u zatvor. Pobjegao sam u svoj auto, upalio ga i počeo da vozim. Gde vozim? Pojma nemam. Samo trebam da pobjegnem odavde. A uostalom, gde god idem, nije ni problem. Baš me briga. Ja živim u svom automobilu. Svakako samo vozim od grada do grada i kradem. Kradem da bi preživeo. Kad sam bio mali, krao sam hranu. Sad ukradem, na šta god da spustim ruke. Nekako to je postao moj način preživljavanja. Izašao sam iz grada i vozim u neku direkciju u kojoj nisam nikad išao. Već podugo vozim. Već počinje da budem i umoran i već počinje da bude mrak. Vozim prema planinama već zadnji sat vremena. I evo, napokon kad sam došao u podnožnje planine, kad sam počeo da se penjem uz prve uzbrdice, video sam da moj auto počinje da se pregrejava. Malo po malo temperatura se diže, ali znam da moram negdje da stanem sa strane. Ali sve je ovo moja greška. Znao sam za ovaj kvar i trebao sam ga popraviti pre nego sam krenuo u zadnju krađu. Tako da sad mogu samo da vozim, da ne razmišljam o problemima. A sad moram da odmorim. U stvari ne ja, auto mora da odmori. Odlučio sam da skrenem neki mali zemljani put, da vozim tu jedno vreme, da vidim da mogu da sakrijem auto, da se sam sakrijem, da prespavam. Da pustim i auto da se ohladi, da vidim ujutro šta ćemo dalje. Ali stvarno definitivno moram da stanem, moram da se odmorim, ja sam baš umoran. I taman kad sam odlučio da se sakrijem u neku senku s automobilom, vidio sam neko svetlo udaljenje. Šta je ono? Ono je neka kuća. Možda bi bilo pametno da vozim prema toj kući. Možda tu negdje mogu da se sakrijem. A verovatno ću moći da nađem i malo vode, da sipam u svoj radijator, zato što se ovaj auto stvarno počinje pregrevati previše. Što god da sam se više približavao k toj kući, kuća je postajala sve veća i veća. U stvari ta kuća je ogromna. Jedino što me stvarno iznenadilo u svemu tome da je kuća izgrađena u sred groblja, na samom centru groblja. Jeste staro neko groblje, ali i dalje groblje. Kuća je u dobrom stanju, fino očuvana, koliko mogu da vidim onako u mraku, ali moram priznati da je nekako sva čudna, plaši me, sama kuća me plaši. Naravno, kako me neće uplašiti kad je u sred groblja, a i njen viktorijan stil ne pomaže. Jedino što samo fali je pun mesec za kuće, kao u nekom filmu. Možda radi mesečina, sve oko kuće izgleda malo sivkasto, plavo, ne znam ni ja, baš nekako drugačiji pogled na sve ovo. Izgleda kao da ništa od ovog ne pripada ovom jednom mjestu gdje smo sada. Stvarno ne znam kako da objasnim sve to. Kao da je sve nekako nacrtano, kao da nije pravo. I tako dok sam sedao u svom autu i razgledao i razmišljao, ipak sam rešio da izađem i da odem do vrata te kuće, da zakucam, da vidim mogu li mi oni pomoći, da dobijem malo vode da sipam u auto. Dok sam hodao kroz groblje, taj neki osjećaj da te neko gleda, da te neko posmatra je uvijek bio tu. Nekako mi se sva koža na leđima podigla. Ali nije to ništa, kad sam tek došao do vrata, vrata su bila skroz crna i izgledala su mnogo zastrašujuće. Izgravirane su neke figurice, neke glave, pravi neki viktorijanski stil koji ja nikad nisam razumeo, ali stvarno pripada ovom groblju. I to je bio moment kad sam počeo da razmišljam da li da zakucam na ova vrata ili da trčim nazad u svoj auto i da ga vozim dok se sav ne raspadne i da se odvezem što dalje odavde. Svo to moje razmišljanje je prekinulo naglo otvaranje vrata i stari čovjek sa sačmaricom uperen u moje lice. Ko si? Šta si? Šta radiš? Ko te poslao? Šta želiš? Zašto si ovdje? Vikao je na mene preko nišana sačmarice koja je dalje bilo upereno u moje lice. Skočio sam nazad i počeo da se izvinjavam. Izvinite molim vas gospodine, izvinite, auto mi prokovao, treba mi vode, molim vas, nemojte me povrediti, nemojte pucati. Meni stvarno treba pomoć, izvinite, stvarno nisam mislio da vas uznemiravam. Da, svi koji dođu na moja vrata isto kaže i onda pokušaju da me uvrede, da me povrede i da me opljačkaju. Urlao je stari čovjek na mene i dalje držao sačmaricu uperenu u moje lice. U tom momentu pojavila se starica iza njega i nežno spustila ruku na njegovo rame i rekla: smiri se Zorane, smiri se, ovaj jadni čovjek samo treba pomoć. Molim te, spusti sačmaricu. Bolje ti da pozoveš ovog jadnog čovjeka da uđe u našu kuću, hladno je napolju. Nek se malo osveži. Niko neće ulaziti u našu kuću ovako kasno u sred mraka. Šta je s tobom, ženo? Šta si ti poludila? Vikao je starac. Ti svima hoćeš da pomogneš. Jesi li već zaboravila onog poštara? Šta je taj čovjek hteo da nam uradi? Da, razumem te Zorane, potpuno te razumem, starica odgovarala. Ali ovaj mladić izgleda normalno. Ajmo mu pomoći.
Uzela me za ruku i uvela me u njihovu kuću, kao da se ništa nije dogodilo. Stari čovjek je seo za sto, stavio sačmarić ispred sebe i nije spuštao oči sa mene. Zorane, spusti pušku dole, molim te. Smiri se, nemoj više plašiti naše gosta. Ja sam gospođa Topalović, a ovo je gospodin Topalović. Samo ga ja zovem Zoran, niko drugi. Pogledao sam u starca i rekao sam mu, izvinite gospodine Topaloviću, stvarno nisam htio da vas uznemiram, ali mi treba pomoć. Auto mi je prokuvao. Moram samo doliti malo vode, čim se auto malo ohladi, nastavit ću ja svojim putem, ne želim ja vama da smetam. Taman posla, reče gospođa Topalović. Ostaćete s nama na večeri. Taman da se malo odmorite, zagrejete i da se taj auto napokon i ohladi. Jel tako, treba mu malo i vremena? Jeste, klimnuo sam glavom. Ali gospođo Topalović, ja stvarno želim da vam smetam u vašoj večeri. Taman posla, dete, drago, da smetaš. I uvijek napravim dovoljno hrane za 5 ljudi, ne samo za mene i gospodina Topalovića. Pristao sam da ostanem s njima na večeri, što je jako bilo drago gospođi Topalović. Ali gospodin Topalović nikako to nije voleo. Samo me gledao ispod oka. Gospođa Topalović mi pokazala gdje je njihovo kupatilo i bukvalno mi naredila da idem da operem svoje ruke, da bi mogli da večeramo. Kad sam se vratio, sto je već bio spreman. Večera je već bila na njemu. Drago mi je što sam pristao da ostanem s njima na večeri. Baš sam počeo da budem gladan. Na tanjiru je bio odrezak i krompir. Krompir savršeno pečen, a odrezak toliko ukusan, toliko mekan. Jednostavno, tako je savršeno meso bilo skrenuto. Gospođo Topalović, moram vas pitati, koje je ovo meso? Kako ste ga pripremali? Nikada ovako nešto nisam probao u svom životu. Gospođa Topalović se samo nasmejala i rekla, neću vam odati koje je to meso, ali vam moram priznati da nije lako doći do njega. Ali tajna je u svemu tome da se čuva dobar recept, stari dobri recept i naravno, hrana mora biti što god više sveža. I to je najveća tajna mog kuvanja. Gospodin Topalović nije baš nešto bio pričljiv, ali je samo klivnuo glavom u znak odobravanja gospođe Topalović. Ali je rekao da gospođa Topalović zna da napravi magiju sa tom hranom. A gospođa Topalović se nasmešila i rekla, a ti, Zorane, ti stvarno znaš kako da čuvaš našu hranu da bude sveža? A šta je sa vama? Koja je vaša priča, gospodine? Pitala je gospođa Topalović. Nije moja priča toliko interesantna. Roditelji su me izbacili iz kuće kad mi je bilo 16. Od tada živao sam na ulici. Bilo je teško. Jedno vreme sam spavao kod prijatelja u njihovoj dnevnoj sobi, ali nije ni to dugo potrajalo. Onda sam završio da spavam po parkovima, po autobuskim, željezničkim stanicama. I tako kako god da sam uspio da se snađem. I onda kad sam još malo odrastao, našao sam posao. Slagao sam, počeo sam da kradem. I onda sam kupio auto. Živeo sam u autu jedno vreme, ali sad sam u mnogo boljoj situaciji. Sad je život mnogo lakši i mnogo bolji. Čuješ li se sa svojim roditeljima? Pitala je gospođa Topalović. Ne, nažalost ne. Obadvoje su umrli. Nemam više nikoga. Baš mi je žao da to čujem, gospođa Topalović je rekla. Ja, sve je u redu, gospođa Topalović. Bili su to dobri ljudi. I odgajali su me, najbolje kako su znali. A ni ja nisam bio cvečka. Ja sam pravio probleme. Za mnoge stvari koje su radili i učinili prema meni, u stvari ja samo sebe krivim. Ne mogu njih, zato što sam ja kriv. Zato što sam ja doprinio da oni donesu odluku da mi isteraju iz kuće. Nemoj ni sebe kriviti, a nemoj ni njih. Mi svi donosimo svoje odluke, a najbolje što znamo u tim nekim momentima. U tim momentima u kojima se nalazimo i uvijek mislimo da je najbolja odluka. Nažalost, u mnogim momentima te odluke baš i nisu uvijek bile najbolje. Tako, ne krivi sebe, a ne krivi ni njih. Bolje da ne pričamo više od toga. Nego da ja vas pitam, gospođo Topalović, kako se vi osjećate što živite u sred groblja, u ovoj ogromnoj, prelepoj kući? I stvarno, kako god da se okrenem i kroz koji god prozor da pogledam, samo vidim groblje, ništa drugo nego groblje. Ja verujem da gospodin Topalović nema nikakvih problema dok god ima svoju sačmaricu u ruci. Pokušao sam da napravim malu šalu. Ovdje je stvarno super, odgovorila je gospođa Topalović. Stvarno mi ništa više ne smeta. Prvi godine je bilo malo čudno. Svaki put kad pogledam kroz prozor vidim groblje. A sad nekako sam se navikao. Nekako mi je sad sve super. Nema nikakvih problema, odgovorila gospođa Topalović. Ali nije problem u groblju. Problem je u ovoj kući, reče gospođa Topalović. Zašto to kažete, pitao sam. Pogledao sam prema gospodinu Topaloviću, on je samo spustio pogled prema patosu. O čemu se radi? Zašto to kažete? Ova kuća je prokleta, reče ponovo gospođa Topalović. Nemoguće. Ovo je stvarno prelepa kuća, ja sam odgovorio. Pokušao sam nekako da izgledim situaciju, da se nekako sve osjećamo malo bolje. Ali sam već počeo da osjećam neku tenziju u vazduhu. Ali zašto kažete da je kuća prokleta? O čemu se radi?
I da je prokleta i da nije. Ovo je naša kuća. Gospodin Topalović i ja nemamo gdje da idemo. Pa smo nekako i naučili da živimo sa svim tim urlicima i vrištanjem iz našeg podruma. O čemu vi to pričate, gospođo Topalović? Kako vrištanje, kako urlanje? Nisam mogao da se suzdržim, a da ne prekinem u njenoj rečenici. O, podrum je proklet. Ponekad, kad siđemo dole u podrum, čujemo urlike, vrisak, ali ne znamo odakle dolazi. Kao da postoje neka skrivena vrata negdje. Urlici se čuju, vrištanje se čuje. A isto tako smo čuli da se negdje u kući krije prokleto zlato. Ukradeno. Da je ukleto i prokleto zlato, reče gospodin Topalović. Svakako mi ne znamo ništa o tome, reče gospođa Topalović. Mi ne idemo dole. Mi samo čuvamo svoje meso, a ja se nekad plašim da odem i po to dole. Ženo luda, nemaš se čega bojati dok je ova sačmarica u mojoj blizini. Slažem se sa vama, gospodine Topaloviću. Mene ste baš dobro uplašili na vašim vratima. Ja sam siguran da se vi ničeg ne bojite, gospodine Topaloviću. Ali sam isto tako siguran da znate druge napraviti da se boje vas. Opet sam pokušao da napravim malu šalu, ne bi li malo smanjio tenziju u vazduhu. Ali ne, on me direktno gledao u oči i jednostavno nije skidao pogled sa mene. A sačmaricu je držao čvršće nego ikada u svojoj ruci. Malo sam počeo da se bojim za sebe. Nisam mogao da se suzdržim, a da ne pitam ponovo za zlato. Da li znaju gdje je? Gdje je sakriveno? Ne, nemamo pojma, stvarno ne znamo. Samo znamo da je zlato sakriveno negdje u podrumu. A gdje? To niko ne zna. I mislim da nikad neće niko ni znati. Prvi vlasnik ove kuće je ovo sakrio. Vrlo dobro. A i da nađemo to zlato, ne bi ga nikada takli. Ko zna kakvo prokletstvo bi nanijeli sami na sebe. Nastavila je gospođa Topalović. Ali su zato u mojoj glavi počeli da rade malo drugačiji klikeri. Jesam li ja stvarno toliko srećan da sa jedne pljačke dođem na drugu, da od para dođem do zlata. Sa čime sam li ja ovo samo zaslužio? Da naletim na zlato u kući, koje najvjerovatnije mogu da ukradem. Samo se nekako moram dovući do podruma. Nisam siguran kako ću to sve da odradim, ali znam da se moj auto do sad već ohladio, da može izdržati sigurno vožnju jedno sat i po vremena odavde. Znači niko ne mora da bude povređen. Znači uzeti i bežati, takav mi je plan. Samo kako sad da se dovučem do podruma, to je pitanje. Iz glave mi nije izlazilo ako je stvarno zlato dole i ako su stvarno dragulji dole. To me stvarno može postaviti na fino mjesto za naredni period mog života. Ali moram priznati svaki put kad pomislim o tome što je gospođa Topalović rekla da se dozdo čuju neki urlici, neki glasovi, nije mi baš bilo svejedno. Ali, s druge strane, ko se još boji duhova? Gospodin Topalović je pogledao gospođu Topalović i rekao: ženo, moramo izaći, moramo našu stoku zatvoriti. Ovaj mladić nas je već dovoljno zadržao da ne odradimo svoj posao koji smo trebali. Hajde, izlazi napolje. Gospođa Topalović mi umiljeno pogledala i rekla: samo ti ostani ovdje. Uzmi još koji zalogaj, brzo ćemo se mi vratiti. Izašli su iz kuće i zatvorili su vrata za sobom. A meni je kroz glavu samo prolazilo kako sam ja takav srećnik da to nije više normalno. Sam u kući sa zlatom. I sad samo trebamo tići u podrum. Naći ta vrata, pokrasti zlato i pobeći što brže i što dalje. Skočio sam sa stolice i otrčao dole u podrum. Upalio sam svetlo i pogledao okolo. Sve izgleda normalno. Počeo sam da pipkam po zidovima, počeo sam da slušam, počeo sam da pritiskam razne police, ne bi li našao ta skrivena vrata. I ne bi li uspio da nađem to blago i da što pre isparim odavde. Ali samo jednu stvar znam, da to moram da odradim što pre, to bolje. Jer ako se stari vrati sa puškom, upucat će me ovdje na licu mesta. Nakon nekoliko provedenih minuta pokušavajući da nađem ta skrivena vrata, shvatio sam da moramo trčati nazad u dnevnu sobu, u kuhinju u stvari, i sesti za trpezarijski sto pre nego što se oni vrate. Inače će biti problem. Ali moram smisliti kako da ostanem u njihovoj kući i da se nekako sred noći prišunjam i da uđem u taj podrum i da nađem ta skrivena vrata i to blago i da pobegnem što dalje s ovog groblja iz ove kuće. Mislim da nije prošlo ni 10 sekundi nakon što sam seo nazad za sto, da su gospodin i gospođa Topalović ušli u kuću. Ja, izvini još jedanput što smo te ostavili samog, reče gospođa Topalović. Nadamo se da je sve u redu. Jeste, sve je bilo super. Ja sam samo pojeo još koji zalogaj. Stvarno je odličan ukus ovog mesa. Gospođo Topalović, da vas pitam, ako imate nešto u što mogu sipati samo malo vode, da odnesem da sipam u svoj auto, možda bi ja trebao da idem, da vas ostavim, da vi jednostavno imate svoj mir u svojoj kući. Već počinje da biva kasno. Pokušavao sam da prodam neku šuplju priču, samo da vidim hoće li me zadržati da ostanem s njima u kući. Da ostanem još malo duže, da nekako vidim neki drugačiji način kako da siđem u taj podrum.
To mi zlato nikako ne izlazi iz mozga sad. Gospođa Topalović me pogledala i rekla, imaš li ti sine koga nazvati? Imaš li ti kome javiti da si ti u nevolji, da ti auto nije kako treba? Možda neko dođe da ti pomogne da te odveze? To je dobra ideja, gospođo Topalović. Mogu nazvati prijatelja. Mogu ga sačekati u svom autu, se on ne pojavi. Pa me možda on može odvesti negdje da prespavam. Gospodin Topalović me pogledao i rekao, telefon je na kraju hodnika. Idi nazovi svog prijatelja. Dok sam hodao kroz hodnik prema telefonu, u mojoj glavi samo bilo koju priču da smislim. Ne bi li ubao kakvu simpatiju od gospodina i gospođe Topalović, pa mi ponude da ostanem i prespavam kod njih u kući. Da bi se sigurno mogao naći ta skrivena vrata u tom podrumu. I to zlato, naravno. Podigao sam slušalicu i počeo da razgovaram sam sa sobom. Tako neka glupa konverzacija je bila, kao da je stvarno neko s druge strane linije. Spustio sam slušalicu i počeo da hodam nazad prema kuhinji. Seo sam za sto i spustio glavu dole. Jel sve u redu, mladiću? Pitala gospođa Topalović. Jeste, sve u redu, gospođo Topalović, nije nikakav problem. Moj prijatelj ne može doći, nažalost nemam koga drugog da nazovem. Nadam se da vam neće smetiti da provedem noć u svom autu ispred vaše dvorišta. Taman posla, reče gospođa Topalović. Vidi kolika kuća, a naš gost spava u autu. Dobit ćeš svoju sobu i bit ćeš nas gost večeras. Ima mjesta za sve. Zorane, jel se ti slažeš s tim? Pitala je gospođa Topalović. Stari čovjek je samo klimnuo glavom u znak odobrenja. Kakav sam ja srećnik, to je bilo u moje glavi. Ali moje misli je prekinula gospođa Topalović sa svojim umiljatim rečima. Gospodin Topalović i ja uvek volimo da popijemo vruć čaj od limuna pred spavanje. Da li biste vi volili jedan? Naravno, volim čaj od limuna. To je jedan od mojih omiljenih, rekao sam gospođi Topalović. Malo i da se uližem, pomislio sam. Gospođa Topalović je stavila čaj ispred mene. Probao sam nekoliko malih gutljeva. Jao, što je dobar. Gospođo Topalović, ovo je najbolji čaj od limuna koji sam u životu probao. Nevjerovatno i ukusan, neobjašnjivo ukusan. Pokušao sam da ponovim i da to sve kažem, ali nešto se počelo događati sa mnom. Gospođo Topalović, ovo je najbolji čaj koji su... Moj glas je postajao sve sporiji i sporiji. Počeo sam da mumlam, ne da pričam. Počeo sam da osjećam da mi ruke trnu. Počeo sam da osjećam da mi telo trne, da mi noge trnu. Da mi sve utrnulo, da ne mogu ništa da pomerim, samo moje oči pomera. Ništa drugo ne mogu, šta je sa mnom, šta se sa mnom događa? Sa panikom u očima sam buljio gospođu Topalović. Počeo sam da osjećam neki bol u grudima i počele su bale da mi cure iz usta. I koliko god da se trudim da se pomerim, ne mogu, jednostavno kao da sam zakovan, kao da me neka čudna sila drži vezanom za stolicu. Nekako sam uspeo pogledati u gospodina Topalovića kad je on zaurlao na mene. Lopove, hoćeš od nas da ukradeš? Znao sam odmah ko si i šta si. Šta ti misliš da smo mi otišli i tebe samo ostavili? Gledali smo te kroz prozor, znamo da si išao u podrum. Traži zlato kao i svako drugi. Bio si ponuđen, bio si počašćen, mogo si da odeš u miru, a sada ćeš ostati i umreti ovdje. Gospođa Topalović je totalno smireno pogledala u mene. Prišla mi i nagnula se na moje uho i rekla: Sine moj, taj telefon ne radi od 1971. Baš te je bilo interesantno gledati kako se pretvaraš da s nekim pričaš. Od kad se taj telefon pokvario, nismo ni pomislili da ga popravimo. Jer nemamo više prijatelja, nemamo nikoga, nemamo koga da nazovemo. Sve naše prijatelje smo već pojeli. Šta? Pojeli svoje prijatelje? Reči nisu izlazile iz mene, ali me panika nije više popustila. Kako misliš pojeli ste svoje prijatelje? U svom tom mom mišljenju samo sam vidio cokulu kako me udara u lice i kako padam sa sve stolicom na zemlju. Gospodin Topalović me uhvatio za jednu nogu, a gospođa Topalović za drugu. I počeli su da me vuku. Počeli su da me vuku prema podrumu. Osjetio sam kako moja glava odskače od svaku stepenicu dok su me vukli dolu u podrum. A moje mladi gospodine, u taj čaj od limuna sam ti sipala malo otrova. I to malo otrova će trajati nekoliko dana. Držat ćemo te svežeg za nas. Kroz moj mozak je prolazilo, kako misliš svežeg? U istom momentu ostio sam kako sam podignut u vazduh, kako visim na opačke. I dok su me podizali u vazduh, video sam da oko obe moje noge je lanac zamotan. Polako su me dizali prema plafonu. Moje utrnjeno telo je samo lebdelo, samo se njihalo levo desno. I kao što sam rekla, ova droga je toliko moćna. Moći ćemo te sačuvati svežim danima.
Ali ne brini, nećeš osjećati bol. Bićeš svestan, bićeš živ i bićeš svež. Nakon što nam je zamrzivač crkao, shvatili smo da je ovo jedini način kako možemo naše meso da održimo sveže. Krajem oka video sam gospodina Topalovića kako ide prema meni sa ogromnom testerom u svojoj ruci. Stao je pored gospođe Topalović i pitao je: koji deo tela želiš da pojedemo sutra, gospođo Topalović? Pitao je gospodin Topalović. Što misliš o njegovoj ruci, gospodine Topaloviću? Izgleda sočno, izgleda mekano. Mislim da će se moći dobar obrok napraviti od nje. Slažem se sa vama, gospođo Topalović. Prišao mi je i počeo je da testera moju ruku. Počeo je da seče moju ruku od mog tela. Nisam ništa osjećao, ali sam video kako blad pršti po meni, po patosu, svuda okolo. Gospođa Topalović se pojavila s nekim kaišem, zavezala oko ostatka ruke koji je još uvijek bio povezan s mojim telom i onda je stavila peške preko svega toga da zaustavi krvarenje. Nećeš umreti, reče gospođa Topalović sa osmijehom. Ne možemo te pustiti da još umreš. Moramo prvo da te pojedemo. Onda ćemo te pustiti da umreš. Kad umreš, onda ćemo pojesti ono što je ostalo od tebe. Kroz moju glavu su samo prolazile misli da je ovo nemoguće, da je ovo totalno brutalno, da nema šanse da se ovo stvarno događa, da je ovo samo ogroman, ružan san, da je ovo noćna mora. Probudi se, probudi se! Ali u surovu realnost me je vratio gospodin Topalović, hodajući u stepenice, noseći moju ruku preko svog ramena. Gospođa Topalović je opet prišla mome licu, pomazila me i rekla: ne brini se, sahranit ćemo te, sahranit ćemo tvoje kosti, šta god da je ostalo od tebe negdje na grobu. Dolazi u kuhinju, gospođo Topalović, povikao je gospodin Topalović. Ja sad moram da idem, reče ona. Otrčala je u stepenice za gospodinom Topalovićem i zatvorila vrata za sobom. Čuo sam i kako čavrljaju, kako pričaju o nekom novom receptu koji će da iskoriste iz neke knjige koje su našli u kući. Moje telo se ljuljalo u vazduhu, levo i desno, i u jednom momentu sam video još jedno telo okačeno za plafon. Imalo je uniformu poštara. Pokušao sam da vrištim, da urlam, u pomoć, u pomoć! Ali nijedan zvuk nije izlazio iz mene, čak ni šapat. I tada sam shvatio da nijedan zvuk nikada neće izaći iz skrivenih vrata u podrumu.